koliko me zabune briga, iskreno, koliko će to uspjeti. Izađem van, neću 98% ljudi. Dobro, da li si primetio da ona gajde? Ne primećujem, što je najgore, ne primećujem 90% ljudi, jer ih ne mogu vidjeti očima više. Više i mene sve ovo probija u glavu i ovo sve scene kad vidim šta se sve dešava, kad vidim onu Miljanu u kolicima, ovo koju gura, smuči mi se život, vjeruj mi. Di ne primjećem, ljudi ne primjećem, znam da gleda da ovo, niti me boli. Čekaj, pre neki dan smo sedeli ti ja na onom zidiću kad sam ti rekao kad bi se ovdje prodavale razglednice, pozdrav iz Zadruge 5, znaš ono kao na moru kad dođeš. Što je rekao, kad vidim Miljanu u kolicima, smuči mi se život. Da, to rekao. Miljana bebica, to je to. Vjerujem, to pitanje nije zbog kolica, nego ima nikakve šanse. Zbog svega ovo, kad vidi tebe u kolicima, kad vidi, nije mu, razumiješ? Svi mišljenje, kad je ušlo pokazala da zna priča, da ima neki stav, da ima ovo, da se usrela na kraju totalno. Gdje se totalno na kraju. Misliš da ima nada za nju da se vrame? I ti u svojim lažima. Gdje na kraju, ne znam šta bi pisao. I ti u svojim lažima. Ti dobro znaš šta su lažima. Da. Idite zajedno. Ne, onda ti posle, jedan sad. Sada ti kažem, eto, ti moram da onak imam, gdje ima dvoje nošte. Ne mogu. U kući tri, ima onako, jer ti vidiš šta se ovdje dešava, ovo je bolest. Ja kažem, ovo sezona, to ovo je, ne znam šta sam ti rekao. Prošla sezona kakva god da je bila, imao si neke normalne ljude, neke normalne rasprave. Kad i Nina, koja je te izlošao, kažem. Ovo je nerealno. Puri broj, opet imala je jedan, jer je bilo zvuka svaku jutru kad se probudi. I još na kraj jedno pitanje, evo isto što ovdje, kakav je tvoj odnos sa Dejanom? Sa, jepa, eto, ja sam